Gde su? Ne znam, tu su negde čekaju. A vi ih posle vozite? Pa mi ih posle u panicu. Narod se buni, negoduje. Pa, neko se buni, neko se ne buni. Nije problem što se oduzima, nego im je njima problem što godinu dana ima, već ne znam koji vremenski period, ne mogu ponovo da dove svi. Da, da, kad prođe ova opasnost. Da. U tome je problem, a sad koliko vidim... A jel imate ovde već neko? Ima. Koliko imate tu? Desetinu komada. Evo ih. Nije. Ovo su ove uspavane. A? To su uspavane. E, sto svinje tu? Svinje, svinje. Ali uspavane. Imam ja odobrenje za ovo, ne brinite, nisam došao bez veze. Molim? O, što da vas ne snijem? U čemu je problem? Imam pravo da vas snijem. Ja sam od Marjanovića dobio odobrenje. Pa nisu oni ljudi krivi, oni rade svoj posao. Šta kažete? Špricaši ljudi od kugu, a sad i teraju. A ove su uginule ili ste ih špricali? Jesu... Ovdje vam dom opisali. Jesu žive? Ja mogu se zveniti tamo. Molim, snimite me slobodno. Ne, da vas slikam da znam... Ne, ne, snimite me slobodno. Uuu, ja se plašim od vas mnogo. Hoćete da vam... Hoćete da vam pokažem da sam razgovarao malo pre sa Marjanovićem. Da ima mail iz Ministarstva poljoprivrede. Ja sam vas slikao, vi ste mene snimali, ja sam vas slikao. Slikajte me, samo sam mogao malo da... Nema problema. Da namestim kapu. Šta kažete vi za ovo sve? A? Neko će debelo da zaradi ovde. Mislim, kroz neko vreme. Kad ne stanu svinje. Na koga mislite? Pa neki interesni... Neke grupe, neki interesni lobi. Ljudi plaču zbog svega ovoga. Snimio sam u Barilosu čoveka 92 godine. Pa plaču. Jesu uzeli ovde u izvoru mnogo? Sve. Pa kamionik je... Juče, ceo dan, kamion radio. I ovaj utovarivač. A gde su sad? Odošli na gole da se sakupljaju još. Hajde da ih hvatam. Dobro. I vrši utanaziju da... A i to ima, a? Snimaj. Pa su ove... Sve je bezbolno. Da. Ima i ono lapot. Znate li za lapot? Kad save pogaču, to je... 1896. Jovan Cvijić je u Prisjan imao priliku da beleži. To je pre 124, 125 godina. Kad su onemoćalom starcu koji je samo bio gladna usta stavili pogaču i drvenom maljicu. To je lapo, tako je. A to je... Idem, loše sam parkirao. Doviđenja.